Vreme je mundijalske groznice, 9 dana je do početka svetskog fudbalskog prvenstva. Dragan Stojković Piksi objavio je spisak reprezentacije Srbije za Katar. Okupljanje naših fudbalera zakazano je za ponedeljak, dan kasnije sledi put u Bahrein, generalnu probu sa tamošnjom selekcijom u petak, a onda odlazak u Dohu. Srbija otvara mundijal mečom protiv Brazila 24. novembra, 4 dana kasnije na programu je susret sa Kamerunom, a 2. decembra sa Švajcarskom. Sve o svetskom prvenstvu, uključujući utakmice koje se igraju u Kataru, bit će na RTS-u. U jutarnjem programu pokušat ćemo da se kroz priče legendarnih asova prisetimo nekadašnjih svetskih prvenstava, ali i da čujemo njihova mišljenja o tome šta očekuje od Piksijevog tima. Zato je danas sa nama Vladimir Petrović Pižon, reprezentativac nekadašnje Jugoslavije od 1973. do 1982. godine. Dobro vam jutro i hvala što ste poranili. Dobro jutro i vama. Vi ste učestvovali na 2 svetska prvenstva u fudbalu. Prvo je bilo 74. godine u Nemačkoj i tada ste imali samo 18 godina. 19, ali svakako najmlađi reprezentativac. Pamti se ona pobeda 9-0 protiv Zaira, koja je ubedljivo držala taj rekord po i broju postignutih golova, ali definitivno po 9-0. Da. Ja sam bio, nas dvojica smo bili 19 godina na celom svetskom prvenstvu. Znači, 2 najmlađa igrača. A što se tiče ove utakmice, to smo stvarno igrali odlično. I Bajević i Džajić su igrali nezaboravno tu utakmicu, jer Džajić je nabacivo Bajeviću, koji je dao, ja mislim, 3 gola na toj utakmici. 8 godina kasnije, dakle 82. godine, svetsko prvenstvo u Španiji. Tada nismo uspeli da se plasiramo dalje, odnosno prođemo grupu. Da, imali smo nesreću, igrali smo promenljivo, nismo igrali baš najbolje i tu su nam i sudije dosta kumovale, jer protiv domaćina Španije igrali smo odlično i vodili smo i sa 1-0, onda je sudija svirao penal koji nije postojao, pa smo i od taj golman Pantelić je odbranio taj penal, ali je sudija ponovio dok nam nisu praktično dali gol, nisu se smirili. I tako smo tu utakmicu izgubili sa 2-1 i to nam je bilo posle Španije izgubila u zadnjoj utakmici, izgubila je od Irske 1-0, da su igrali nerešeno, mi bi išli u drugi krug. I mislim da bi nešto napravili. I nakon tog prvenstva, 82. vrlo brzo ste prestali da igrate za reprezentaciju. Kada govorimo o Piksiju, niste se preklopili, on je 84. učestvovao na evropskom prvenstvu. Da, ja sam i stariji od Piksija 10 godina, ali došli su i novi selektori. I normalno je bilo i ja nisam više imao i neku želju veliku da igram za reprezentaciju, jer sam se bio već dosta istrošio. Jer igrati u Crvenoj zvezdi je mnogo teško. I igrao sam 11 godina u Crvenoj zvezdi pre nego što sam otišao u inostranstvo. Tako da mislim da je sve išlo onako kako je trebalo da ide. A kako sada ide naše reprezentacije? Kako biste ocenili trenutnu situaciju i uopšte motivaciju pred ovo svetsko prvenstvo? Šta je tu uradio Piksi? I kada govorimo pre svega o kvalifikacijama, o pobedi nad Portugalijom. Pa mislim da je napravio jednu dobru atmosferu i to se vidi po igračima kako se ponašaju na utakmicama. Mislim da daju svi, svi su davali na tim utakmicama koje smo igrali dobro, davali su maksimalno. Ima neke utakmice smo odigrali i slabije. Tako ne bi trebalo da se ponove, ali ja mislim da je ovo veliki značaj svetskog prvenstva da neće se ponoviti te stvari. Mislim da mi imamo 24 koliko igrača. Svi su podjednaki, meni su skoro svi podjednaki. Tako da Piksi ima šansu da ne mora da jedan tim igra stalno sve utakmice, da i izmene koje budu vršene, da neće se mnogo menjati stil naše igre. Tako da mislim da možemo da napravimo neki rezultat, ali neće nam biti lako. Protivnice su stvarno vrlo teške. Da, Brazil to je prva utakmica, rekli smo 24. novembra. Možemo li do pobede? Možemo nešto da prognoziramo u ovom momentu? Pa, znate šta, mi smo isto igrali 74. prvu utakmicu sa Brazilom. Igrali smo nerešeno 0-0. Tako da mislim da i mi možemo tako da napravimo isto. Imamo dobre i golgetere, imamo izvanredne igrače u sredini terena i dobre imamo odbrambene igrače. Mislim da možemo da napravimo i problem čak
Brazilu, ali ne treba tako, ne treba misliti baš da ćemo ih pobediti, jel, da se ne bi opustili. Dajte da napravimo problem, nek bude tako. Dakle, juče smo videli spisak reprezentativaca, tri dana pre roka, Pixi je objavio ko ide u Katar, da li vas je iznenadilo nešto i možete li eto da prekomentarišete možda čim vam se stil igre najviše dopada u ovom momentu? Pa mislim da su pozvani oni igrači koji su i do sada igrali. Jedino je mladi igrač Crne Zvezde pozvan kao jedini iz naše zemlje koji će igrati za svetsko prvenstvo. Na svetskom prvenstvu. Tako da mislim da je Pixi imao čak i laku odluku da napravi, jer ti igrači koji su do sada igrali, oni i zaslužuju, oni su se i plasirali. Tako da mislim da je dobro uradio. Hvala najljepše na ovom razgovoru. Vidjet ćemo se svakako i u toku svetskog prvenstva pa ćemo komentarisati. Nema na čemu i drugim. Fudbalska legenda Vladimir Petrović Pižon je bio gost jutarnjeg programa.